Zdravo lepotice moja, zdravo anđele moj. Ovim putem želim da te pozdravim i da ti poželim srećan Uskrs. Ja i Rič ovom prilikom pozdravljate Kuki, pozdravljate Lejla, Bucki i Jelena. Svi poznanici i prijatelji naši, želimo ti da budeš hrabra i tako fina kao što si bila i do sada. Ni Riču mnogo nedostaješ, ništa nemoj da se sikiraš, sve je okej. Okay. Jedva čekamo da izađeš i da napravimo jednu veliku žurku. Volimo te puno. Ćao ljubavi moja. Veće dušice, ovo je moja kraljica, ovo je moja mama, moj ponos. Ništa sam mogla se zahvalim velikom šefu što mi je priredio ovo. Ja sam presrećna trenutno jer mamu nisam čula bukvalno od septembra. Imala sam poziv posle dve nedelje našeg ulaska ovdje. Mnogo mi nedostaje, kao i moje Ričman i svi moji prijatelji. Hoću da im čestitam praznike, moje mami, njenoj porodici, svim mojim prijateljima. Svim našim gledalnicima kao i tebe dušice. Hvala. Ne znam, desnice, ne znam šta bih rekla. Tako da hvala vam puno od srca. Nema na čemu. Idemo, hvala ti Sanja, naravno. Sljedeća poruka je...